Dobro jutro, dobro jutro, dragi naši gledalci. Vi gledate još jedno jutro, ne gledam ti ja to, nedelja je, tako je. Mi smo uživo, za one koji nisu znali, pišu mi neki, kaže, evo gledamo vas u reprizom. Ne, danas je nedelja, mi smo ovdje uživo sa vama. I ovoga jutra ćemo predstaviti našeg prvog gosta. Posle Red Infa, došao je red i na red našeg prvog gosta. Kažu da je ovo specifičan posao, da redko ko se na našim prostorima, pogotovo u Srbiji, bavi. U pitanju je, on će to malo bolje da nam objasni, a kad kažemo ljudi alpiniste, ljudi ono ko misle alpiniste, šta je to na neki... Da se penje na Alpe. Da se penje na Alpe, na neke planine, nešto, ko zna šta, ali sama reč asocira na neke visine. Sa nama ovog jutra Daniel, kratko i jasno Daniel, alpinista, momak koji se bavi specifičnim poslom i jedan gore i kod nas i mi bi dosta zahtjevni. Dobro jutro. Poštovanje. Pa jedno. Daniele, evo, pre nego što započnem priču, eto ti nas se malo bolje predstavi, jer mi nismo možda toliko stručni pa da nešto ne kažemo kako treba. I što znači kažemo urban alpinisti, ja sam tako što to pravi razlika u zgradama. Da, oni malo urbani, znaš kao, imaju alpinisti seljaci i urbani alpinisti. Da, i da li žene mogu da budu to da zanimljamo. Svi mogu da se bavaju alpinizmom, ali razlika između urbanog alpinizma i običnog alpinizma je, što je da kažem običan alpinizam. Penjački deo, da kažem gdje ljudi rade ekspedicije, gdje idu primjera radi po planinama, da kažem prave neke smerove staze, a urbani alpinizam je skroz drugačija delatnost. To je deo alpinizma, da kažem, gdje se rade radovi koji ne mogu da se odrade sa skelom. Sa skelom, znači ono, sve velike zgrade što vidimo, koja to da sad u Beogradu na vode najviše naša kula, zapravo to. 112 metra. Tu se radi pranje prozora, primjera radi. To sam htjela da pitam, baš to gdje je bila asocijacija. Kolege moje, ja radim baš grublje delove. Grublje delove. Od fasada, dilatacijnih spojeva, antikorozivne zaštite do krečenja. Do krečenja i evo, kako izgleda jedan tvoj dan prije nego što ono meto to, prije nego što pustimo neki snimak, imamo koje su to visine, koje si najviše visine? 105 metara u Kostolcu. U Kostolcu? Jes. 105 metara. Šta je to? Šta se radi za to? A možemo... Snima snimak, ajmo tamo. Evo, ovo je u Kostolcu. Evo, sad ćemo da pustiti gore. Samo da... Laganih 105 metara. Da, baš strašno. Prelaganih. Šta si radi ovo krećeo? Ovo je bilo krečenje, kako se zove konstrukcija, pre toga je bilo čišćenje, onda je bilo mastikovanje i kako se zove krečenje, radile se antikorozivne zaštite. A reci mi, kad se zakače, gde se zakačeš, ko drži to, gde će nekako faza? Obično se gore kačemo na konstrukcije, zato što je ovdje sve bilo testirano i faktički pravili smo sisteme bilo gde, jer je sve bilo testirano. Se plašiš li sine? Da, šta je gače? Toga sam prebrodio sreće. Šta mi, kako u početku da, a kako se da se baviš, šta to onda privuklo? Kako si počeo se baviš uopšte time, a plašio si? 3,5 godine, da kažem 4 godine maksimum, radio sam 4 godine kao moler. Posle toga sam radio malo struje, pa sam radio vodu oko godinu dana. Dobro. I da kažem, spletom okolnosti preko puta meni je živao komšija koji se bavio alpinizmom. I rekao je da li želiš da probaš, ja kad sam čuo u pitanju, da kažem koja je dnevnica tad, rekao sam ajde kačim odmah. Kačim ali odmah. Čekaj, sad ovo videli smo još 6, ovo je u Beogradu, tako? Ovo je Beograd, je skoro centar. Ovo je novi Beograd, blok 63, tu se radio... Vibre, tu sam ja i tu se radila cela zgrada. To sam radio kao podizvođač za Team Stroj, za Deke i Nidžu, ovaj putem veliki pozdrav za njih, zato što, da kažem, divni su ljudi za saradnju. I ovdje smo radili celu zgradu, dakle, to je bilo gitovanje spojeva, tačno zato što je zgrada građena parcijalno i, kako se zove, radili smo malterisanje te zgrade i posle toga krećenje. A ovo su sistemi. Evo, sad kad kažeš krećenje, malterisanje zgrade, se počinje od ozgo, visoka zgrada, da kažem, eto, od 50 pa na sve gore. Sve se radi od ozgo kada dole. Se kreće od ozgo kada na dole. Jeste. Znači, jedino da? Kad se radi fasada ide se od ozole ka gore, jer onda postavljamo početnu lajsnu, lepimo stiropor pur penom, nivelišemo i onda idemo ka gore. Kaže, to je malo zahtevniji poduhvat, ali ovo ostalo... A ti znači treba budi, ti u stvari si majstor, urbani alpinista. Visinski alpinista. Majstor sam više zonata, jeste. Znači, jer faktički, urbani alpinizam i običan alpinizam se razlikuju. Primjera radi, imaš alpiniste, da kažem, sezonce koji se samo bave pravanjem prozora. Imaš, da kažem, deo nas koji je malo, da kažem, ređi. U smislu da taj deo... Dobro, kroz celu godinu stavljamo. Faktički to. A kaži mi, molim te, pošto ovo sigurno nije lako, da li, kako se pripremaš psihički i fizički za ovakve podobu? Pa u početku je bilo teško. Da, tako je. Jeste. Zato što treba da se nađe mušteri, zato što je posao specifičan, kad kiša pada ne može se radi, kad je jak vetar ne može se radi i onda se pravi logistika. Gledamo vreme kako je, izađemo na teren, gledamo najbolje rešenje,
primjera radi nekad gledamo neki krov gdje nema dimnjaka jer faktički mi gledamo način gdje možemo da se zakačimo i da priđemo u tom delu koji treba da se radi. Nekad nema neko rešenje i onda moramo da nađemo to rešenje. Nekad prebacimo užas skroz druge zgrade da bi mogli da dođemo do tog dela. Sve u svemu nije jednostavno. A da li si nekada upadao u neke zeznute situacije? Opasno, jesi, ja molim te. Gde su ljudi, da li ja nisam kuži. Ja sam uvijek, ja sam čuo sad ispred. Pa, ajde da kažem, imali smo na Novom Beogradu baš, da samo pokažem. To je onaj deo, ja mislim, blok 6-3 kad sam radio. Možda, možda. Upravnik nam nije rekao da u tom delu živi čovjek koji je, da kažem... Nije normalan. Nije, da. Pa iskreno budem, ajde da kažem, psihički bolest. I sad, ja nisam znao, a ja kad se spuštam, spuštam se malo brže. I sad je to bio 7. Sprat, primjera rada. Ja sam spustio malo brže i kad sam došao na njegov deo, on je stao... Ja nisam znao što da radim i faktički brže ali on znao što da radim i da se nam je neko uže vrda levo desno. Neverovatna priča. I tek onda kad sam se išao prebacio se tog užeta na drugo uže, si išao sam nezbedno zvao odmah upravnika i to je to. I što mi rekao čak u toj seče? Pa ja mislim da ne znam da mi je neko na zgradi, ja sam postavljeno... Ja mislim da bi trebalo realno da imaju pa dobro za te situacije. Pa samo treba čovjek da bude smiren u takvim situacijama. Pa kako bre da budeš smiren čoveče, seče ti neko užas. Pa dobro, pa to on je samo na nekih 100 metara visine. A šta ti inspirisalo da počneš da se baviš ovim poslom? Pa da kažem sloboda. Sloboda? Adrenalina, voliš adrenalina? Adrenalina, tako da to mi je najbolje od svega. Jer slobodan sam u tom poslu, radim ono što volim i da kažem to me najviše ispunjava. Genijalno, najbolje kad neko radi ono što voli. Da, ali što pogledaš ti na ovim visinama, šta je potrebno, kakva oprema je potrebna? Potreban je alpinistički set, da kažem, dva descendera, trebaju dva lokera, treba alpinističku uže, da kažemo 100 metara, preporučljivo dva 100 metarca za svima, karabineri, da kažemo... I to sve nije baš jeftino, koliko sam čuo prije. Pa u principu oko 2500 eura, treba samo za taj osnovni set, da kažem, to je bez drugog. Osnovni paket. A kako li još posao, ako krećiš, ako gituješ, šta radiš, ne znam, mislim, ne razumeš, šta se ne gituješ, nego šta radiš? Ti si stvari multipraktik, ti moraš da znaš i ove poslove, a usput znaš da se penješ. Pa, faktički, treba se dođe sa nekim predznanjem, primjer radi, ja sam bio momer. I da kažem, ja sam taj zanat usavršio i onda mi je bilo lagano da naučim to, zato što sam ja faktički samo naučio da visim. Posle toga sam položio licencu, imam i ratu, imam i kvadraciju aut. Kod RACI je, da kažem, ta licenca koja važi samo za Srbiju, a i RATA važi za ceo svijet. I faktički sa tim licencama može da se radi industrija. E pa dobro, kad smo onda već kod tvog početka, šta bih preporučio ljudima, momcima, a i devojkama? Da, da, devojkama, Đukić, joj nisko mogu da visite, ne znam. Vi si devojka? Pa ima i. Da. Znaš šta, evo, kad smo mislimo, pošto mi malo jutro imamo neke feminističke i antifeminističke teme, moram da kažem da žene uglavnom kada rade muške poslove, retke su, ali su bolje od muškaraca u temi. Šta bi preporučio nekome, neki savjet koji bi dao momcima i devojkama koji bi želeli da se bave, odakle da počne? Pa, pre svega moja je topla preporuka da jednostavno odu kod upućenja na kurs, da završe tu licencu, da bi stekli neko predznanje. Posle toga, da kažem, ima dosta kolega alpinista koji, da kažem, ili traže radnike, da to ne bude što se kaže stalno, ali uz povremenu prijavu i ostalo, oni, da kažem, njih prijave i, da kažem, tu steknu neko predznanje. Ali ne bi bilo loše, imaju neko prethodno iskustvo. Primjera radi za početak, recimo, pranje prozora. Da, ali što se tiče... Da li si spletom okolnosti, da kažem, kako ko na ledu? Naravno, ali što se tiče alpinizma konkretno, ja mislim da to ipak ne može da radi svakom. Ne može. Definitivno, da. Ja, na primjer, bih umrla. Jesi nekad izvisio za neki posao? Mislim, volim adrenalin, ali to bi mi... Generalno, kad sanjam, uvijek sanjam da padam sa neke visine ili da propadam i tako mi se stvorio te neke. Ja sam sinoć sanjao da sam izgubio torbicu sa... i da mi je kuzao pare. A znaš šta je borazno moj? A ti rasteš i sanjaš da pade. Slušaj. Ja onda još... Šta? Rasteš, kaže, dok sanjaš da propadam. Kad sanjaš da propadaš kao raste, znači ono još uvijek raste. A čekaj, se baviš inače nekim sportom pored toga, tako mi ili... To ili samo da kažem u teretanu, preda sam trenirao... Jel teško fizički? Pa nije, iskreno ti budem smiran je to tako da... Koliko provedeš ti, mislim tako? Pa zavisi, nekad provedem 2 sata, nekad 5, sve zavisi. Koliko si najviše provedao? 9 sati. Bez prestanka? Da. A možda mu svoj... Ne bez prestanka, primjera radi zakačim se, budem 2,5-3 sata, može tu pa napravim pauzu, pola sata, sat vremena. To je da kažem kada je neki kritičan period, kada hoćemo završimo tu zgradu, znači što sutra treba padati kiša ili će bude loše vreme, 5-6 dana.
A šta je najzahtevnije raditi? Olovke? Ne. Najzahtevnije je da kažem raditi fasad. Pogotovo da. Ali faktički sve je zahtevno zato što sve zavisi koliko ima pozicija i da kažem kakav je sistem. Nekad ima neki pregib da bi mi morali da dođemo, nekad moramo da ankerišemo neki drugi deo da bi morali. Jedan sad što ovdje pričam, ja bih lično volio da dođete da vidite kako budem to radio. I hoćemo, mi ćemo snimati. Obavezno. Da možemo da probamo mi. Naravno. Zegi da se spuši po kapu. Ali samo da prvo sve. Da probamo. Ali shodi na tu zgradu, gdje ovaj. Da visoko prizadlje. Da. Gdje komša, brate. Ta zgrada ima 12 pratova, to je brat Lombrad tamo kod mene. Lagat. A bar, reci mi, pošto je to redak posao i retko ko se osuđuje na tako nešto, retko ko ima znanje za tako nešto, da li je bar profitabilno? Jeste. Jeste, super. Pa što zavisi koliko ko što zna da radi? Jedan sat i kaže plata u slučaju. Stvarno? Pa ja menjam posao. A reci mi, znači urbani, sad sam objasnio što znači urbani alpinista, jesi probao kad običnog alpinistu da budeš tako i sa peo možda nekako? Nije mi to zanimalo. Nije ti zanimalo to? Pa, znaš kako to gledam? Svaka čast mojim kolegama što vole to, ali ja baš ne volim takve avanture, da se ja sa penje na planini i ostalo, zato što to nijekako nije profitabilno. Nije to mi poplaćeno? Pa nije samo poplaćeno, nego pre svega ja moram da izvojim vreme, da bi otišao od tog nekog mesta, da bi istraživao to, da bi pravio neki smerovi ili kako to već ide, pošto stvarno nemam iskustva u tome. A uvek gledam da radim ono u čemu sam, da kažem, dobar i ono što znam. Tako da... I vidi sad, tvoj posao nije baš najuobičajniji, da ćeš svesti svaki dan čovjeka koji radi tvoj posao, a kako ljudi uopšte dolaze do tebe, sad, ajde, preko Instagrama će neko možda mlađe, putem preporuke. Putem preporuke najviše. Instagram mi služi samo da bi našao, da kažem, nove kolege koji su željni za rad. I to je to faktično. Ima li koliko ljudi sada se interesuje? Ima dosta? Pa nema dosta, ali uvek se nađe. Gde možemo da te pronađemo, zapratimo, ko ćeš da vam kažeš? Imaš dva Instagram profila, evo možete vidimo. Jedan je moj kolega, pošto ja sa kolegom da kažem, jedna je moja firma, to je firma Hidroskop Daniel Ivković, druga firma je DSG Goran Pajić. Ajde, nađi drugu da se pokažemo ljudima. Ovo je prvi Instagram koji smo pokazivali, čuli ste, to ću vam pokazati. Tako je, da. I drugi, ne znam, mislim, sve u svemu, posao ti je sigurno svaki dan zanimljiv. Evo možete vidjeti i ovo sad će pokazati. Ovdje smo radili okapnicu, alpinističkim metodom. Sad ovako, kad ti snimaš to, ljudima možda izgleda toliko da je ovako, možda će bolje... Ovo je na Banom Brdu, inače je treći sprat, ja mislim da je pitanje. Da kažem, ima tu dosta toga. Kad imaš neku kameru, ti... Imam na... Ima na kažem GoPro. E, pa to. Primjera radi, ovo nam je bio jedan od zatemnijih poduhvata, ovdje smo skidali malter sa zgrade. I tu sa ovim kretkentijem? Jeste. Čekaj, je teško držati ovaj hilt, ti našto se držiš, kako ovo imaš? Ovo, kako se zove to? Naša oprema, da kažem, malte ne najsavremenija. Mi inače koristimo opremu koja je na baterije. Zato što posao kao posao je izuzetno težak i mi ne možemo, da kažem, da radimo sa nekim alatom koji je na struju. Mi onda praktikujemo, da kažem, taj alat koji je na baterije. Iskupi, ja razumijem, kao iskupi. Kako da rano teže održiš, kako znaš gdje treba da ideš, kako ne povučeš? Pa zato služi iskustvo, da, i obuka. Noge se koriste više tu. Sve žive se koriste, bukvalno. I ruke i noge. Noge su, da kažem, oslonac. Mi faktički imamo klupicu u kojoj sedimo i, da kažem, to vam pomaže. Nekad se desi neka situacija gdje ne možemo sa klupicom da budemo, ali opet za sve se nađe rešenje. Ali gledaj, ja idem u teretanu, na primer, ali pored toga kad treba da okačem zavesu, mene razvale ruke, znači upala, tako da me zanima kako vi prolazite, mislim, krećeš, brate. Pa skroz znači. Da? Skroz. Pa dobro, ali na primjer, koliko je bitna težina, znači neko malo teži, može onda radi ili ne? Može, sve zavisi fizičko, na primjer, spreme, zato što... I može da proba pa ako pukne. Jeste. I može pukne sada? Ne može, uže ne može pukne. Inače, uže u preseku tonu i podrži. Uže ovako može 3 tonu izdrži. Mi faktički imamo dve užare, imamo pomoćno i glavno. Na glavno se kačemo, imamo uvek dva sistema za pomoćno i za glavno. Inače, ne može i pomoćno. Jeste. Znači, to mi više. Da, ali, vrata, glavno si 3 tone, mislim. Koliko ljudi je u Srbiji, jel ti sigurno znaš, prilike se bavaju posao? Pa da kažem 500-600, otprilike. A to dovoljno broj ili nije? Pa ne mogu kažem ni da jeste ni da nije, to je neki solidan broj, ali opet... Da, nije, očekivala sam dosta manje. Jesu, ali opet ovim zanatom kojim se, da kažem, ja bavim, tačnije tim urbanim alpinizmom, da kažem, stvarno mali broj se bavim. A i bolje da ih nema previše više posla za sebe? Pa, znaš kako, gledam da budem sa kolegama, što se kaže, solidaran, tako da... Pomažete se. Upravo tako. Da li ste dobili neke ponude za inostranstvo? Jesu.
jeste joj, kako ne znaš? Naši majstori generalno, kao za doktore, sam se slučima. Radio sam skoro u Zagrebu, tamo smo proveli skoro nedelju dana, završili smo projekat, da kažem, uspešan, tako da... I radio bi ono Burj Khalifa, vrati. Zavisno. Vrati, kako ono radi bohti. Kako tamo čiste bre prozore, bre. Koliko ima sprata ono, 100? Koliko ima? Pa ima, dobro, ti je jedna od najvećih na svijetu zgrada, jel? Sad ne znam da li je najveća. Ko je? Burj Khalifa. Burj Khalifa najveća. Najveća. I tu prozore čiste. Jel imaš tako neki onaj, neku želju, probaš se na tako neko veliko... Iskreno ti budem, nemam, zato što malo je sve to čudno, primjera radi kad se... Zato što treba posebna sistem. Treba se ima stvarno dobra ekipa za tako nešto, a trenutno da kažem za sad, ja to nemam. Zato što to je stvarno mnogo veliki projekat. Tako da možda bi mogao kao podizvođač za nekoga, ali kao glavni izvođač teško nema. Ništa. Reci mi samo za kraj, šta ti sanjaš? Pošto smo pričali o snovima, sad ćemo nastaviti priču o snovima. Sanjaš da padaš? Ja sanjaš ti da padaš? Ne sanjam. Nisi nekad sanjao to? Zadnjih mjesec danas sam faktički mirno. Miran, pa najgore kad sanjaš snovima, padaš. Najgore, verujem. Ali evo burazan moj sanjao i juče smo se videli Džigi. Busan sam dolazio preko kući. Sanjao kao da se potukao s nekim u snu. I jedan od udara je dečka glavom i budi se. I udario glavom u nebre u onaj autobusu na ono drško, znaš ono, znaš kako ode, šta mu je ono ti? Hematoma. Dobre. Daj, ne. Šta, u autobusu je zaspao sam? Ne, spao je u busu, ono, znači, dolazi u naš kući, ono sad, i usnuo nekoga kao nešto napao, i to drug neki, sad ne pričam, i, a taj dečko nije ni živ, šta njegov dobar drug. Čekaj, preko nije živ. Taj dečko. To je sanje. Da, i onda je on usnuo, kao da su se potukli u šoku, kvalite da ga udari glavom, tako nešto bilo je ovako glavom, svom snagom udario u onaj, kako se zove, u sedište. Da, u sedište, i znaš to. Pazite šta sanjate, vidite šta može da se desi, mi idemo na kratke reklame, da se vraćamo, pričamo o snovima, tebi puno hvala što si bio i upoznao nas na sve to sa jednim novim poslom koji je vjerovatno... Da zapratite Daniela. New business. Ču. We'll be right back.